Nevena. Nevenice. Nemoj ti meni Nevenice. Šta je sad? Ljuta sam na tebe. Još? Još. Ma daj, nemoj da me zajebavaš. Aj, uči taj tu adresu, molim te, što sam ti ukucao. Ne pada mi na pamet. Šta ti je sad odjednom do malo pre si radila normalno? E, pa sad sam te dovela u ovu vukojebinu, pa se ti snađi da izađeš. Daj, Nevena, nemoj da me zajebavaš. Ajde, aj uči taj tu adresu, platit ću ti 10 giga interneta. Nema šanse. Aj uči taj tu adresu, kupit ću novi telefon i instalirat ću te na nov telefon. Novi iPhone? Ma kakav iPhone, nemoj me zabaviti, ne znam da baratam s iPhone-om, nemoj me drndati. Ne, naći ćemo neki Samsung, nešto. E, onda ne može. Ajde, kupit ću...